Dobrodošli u jedinstveni takmičarski show program u kojem se predstavnici gradova Srbije bore čistom inteligencijom. Arigato gozaimasta. Arigato gozaimasta. Ohaj gozaimas. Koliko puta moram da radim ovo? Tri puta. Tri puta, dobro. Šta je bolje? Pirotska kobasica ili nešto drugo, možda vicevi o pirotčanima? Ništa nije bolje od pirotske kobasice. I večeras svi igramo za zavičaj. Nedeljom u 9. Prvi program RTS-a.